počuj nas sad, sveti rode srpski počuvaj sad, goro Bogogorski poslušaj naš, venac svetogorski. Mi mnoge stvari u našem životu čujemo, osjećamo. Ne mora da nam se kaže, to je naše čulo, to je način komunikacije sa Bogom. Da bi čovjek mogao da izoštri to čulo, mora da ima smirenje. Žene jako teško sa Bogom mogu da komuniciraju, baš zato što nemaju smirenja. Dve stvari nemaju. Žene se nikad ne ispovedaju do kraja kako treba kod sveštenika. Uvek gledaju da ulepšaju svoj greh. Muškarac kad dođe, on kaže, prevario sam ženu. Sa tom i tom, tako i tako, na taj i taj način. Žena to neće da kaže. Ili kaže, pa eto, bludne radnje, ili ovako ili onako. Bez iskrenosti ne može da se priđe Bogu nikako. Dakle, mora da se bude potpuno iskren sa Bogom. To je prva prepreka zašto za žene slabo napreduju prema Bogu. I druga je ta što nema smirenja. Ne čuje što kaže, ne čujem ni sebe kako razmišlja, ni svoje misli. Ceo dan dreči. Moja Ivana, Teodora, Petre, Pavle, ceo dan vrišti, ide po kući i viče. Ne može. Zašto se Bog javlja ljudima, recimo, kad kažete usnio je? Kada se čovjek smiri u snu, kada sve zatihne, kada telo se umiri, kada se umiri, onda čovjek može da čuje Boga. Ali čovjek treba da dođe do tog stanja sna i smirenja, da bude dok je ovako u javi i budan. Onda će moći da priča sa Bogom i kad je budan. Ali mora da se ne uzrujava, mora da nosi smirenje i da bude smiren. Onda će imati to. A mi imamo neke svoje principe, neke svoje zakone, neke svoje fazone, neke svoje gordosti i mi mislimo za sebe mnogo više nego što smo. I zato ljudi krenu u crkvu, dođu u crkvu, ali se tu ne zadrže, jer ne mogu da osete, ne mogu da čuju Boga. Bog priča, ali ne na istoj frekvenciji. Čovek mora prvashodno da govori frekvencijom Boga da bi mogao da ga čuje. Kao radio stanica. A mi smo poremetili frekvenciju. Ne mi pojedinci, prvo i mi pojedinci. Ali ceo svet je poremetio frekvenciju. Recimo, evo, ono što sam vam pričao, u jeku Drugog svjetskog rata Hitler traži da sve štimunzi svih instrumenta pređu na 440 Hz. I Amerika i Evropa se, kako se zove, dogovaraju u tome da oni pređu na štimungu od 440 Hz. Od tad pa nadalje, svi instrumenti su 440 Hz. Vi niste čuli nikada za Elizu onako kako treba i Mozarta i Beethovena onako kako treba. Jer oni nisu napisani za ove frekvencije koje su brže, žustrije, energičnije, nervoznije. Nije to ista kompozicija, nije to ista melodija. Molitva prouzrokuje tu frekvenciju. Recimo, zlato prouzrokuje pogrešnu frekvenciju. I ako žena nosi zlato dok je trudna, može doći do pobačaja. Jer zlato remeti frekvenciju otkucaja srca deteta u stomaku. Srebro ne. Srebro ima drugačiji efekt. Zato su deca buržoazije, onih bogataša, uglavnom rađena sa velikim oštećenjima. Oni bili puni zlata, nacifrani, svega i svačega. Prima to talase i sve to. A sad te uči ono to zla, jel tako, i sve to. Sad te to uči kako da radiš. Tako da vidite kako u skromnosti leži spasenje. I molitva zapravo, liturgija ima tu frekvenciju duše.
Liturgija čoveka vraća na ta fabrička podešavanja, vraća ga da čuje Boga. Čovek što je više u liturgiji, liturgija je više u njemu i dolazi do potiranja onog zla. I zato ljudi koji imaju zlo u sebi, koji imaju demone u sebi, na liturgiji kreće da cvrči ko ovo meso na roštilju, sad kad sam ga bacio. Kreću suze, kreće mučnina, kreće sve. Ali pazite, ovo nije čudno. Ne znam da ste gledali novi film, Venom se zove. Spider-Manov najveći neprijatelj je Venom. Biće iz svemira koje ulazi u čoveka i pretvara čoveka u zver. Hrani se ljudskim organima i hrani se zlom. I taj čovek u koga je Venom ušao, napravio je dogovor da ne jede dobre ljude, nego samo loše ljude. Pazi, on uzima ulogu Boga, on već osuđuje ko je dobar, ko je loš. I tako su od jednog demonizovanog čoveka i demona, spojenog u jednog, napravili superheroja. I njega ne može ništa da pobediš, ne možeš da pucaš u njega, ne možeš, on ima posebne moći, posebne jačine, kao što inače demonizovani ljudi imaju jačinu. Jedno dete od 10 godina u kome demon može da navlada 5 ljudi i ovako, ne mogu mu ništa. I baš u tom filmu, ako budete gledali, vidjet ćete da tog demona jedino može da odvoji od čoveka frekvencija zvuka. Kad ovi puste neki tamo zvuk, ovaj počinje da ludi i počinje da se odvaja to biće od čoveka i čovjek počinje da vrišti. Pazi, prvi put u istoriji da je Hollywood pokazao ljudima i samim tim se ruga ljudskom rodu. On ti daje rešenje, daje ti otrov, daje ti sve, on ti sve pokazuje, ljudi gledaju i ne vide. Čak lajkuju Venoma. Čak se deca igraju pretvarajući se da su neko biće. Čak je i super cool biti opsednut demonom, jer imaš posebne moći. Duša, šta je to duša? Jednako nemaš neke koristi. Ako možemo da unovčimo, to bi super bilo. Dakle, frekvencija, a to je Nikola Tesla rekao, ko nađe zagonetku brojeva 369, taj će imati sve. 369 jeste zapravo ta frekvencija zvuka na koji, to je baza ovoga sveta, a 440, ta frekvencija nova koja je zadata ovde, jeste upravo kišeljenje organizma i duše čoveka. Zato liturgija jeste frekvencija duše. Manastir kada odete, osjetite kako ste smireni, vi ne znate zašto. Dođe čovek u Hilandar, nije vernik nikakav, nikad nije bio vernik, on je neki preduzimač, gradi zgrade i tako dalje. On je došao, daj mi ga malo vama. Daj mi ga malo vama. Megaj bre. Ne dire nas dvojicu, možete vidjeti. No šta ćemo malo? Da bolje spava. Kako se proteže, gledaj. Nadam se jeste gledati. Megaj bre. Ne može da ga vidi. Evo ti laža, šarena laža. Dakle, upravo liturgija jeste ta koja vraća čoveka i taj čovek ode u Hilandar, on ne veruje u Boga, nešto posebno svratio je reda radi, on je prestojao na službi 12 sati, njega noge nisu zabolale, ni mu se ništa loše desilo nije. Znači, osetio umor nije i on kaže, ne mogu da verujem da sam stojao na službi celu noć. Kada vi ste na liturgiji, liturgija postoji u vama, vi postanete kutija kondenzatorska koja skuplja tu energiju i koja tu energiju emituje. Ta ista energija će da iritira one zle. Ako ste vi u liturgiji i vi dođete, osetite jednog čoveka, prosto ne možete zajedno. Ne možete. Nemoguće. Vaše prisustvo njega iritira i njegovo vas. To je to. Prosto magnet koji je nespojiv. Prosto dve stvari koje su
potpuno nepodudarive. Jer mi emitujemo jednu, da kažemo, energiju, a to je ta božanska energija. I zato, recimo, ljudi dobro spavaju kad slušaju mene. Uspavam vas kao bebe. Umirim organizam, umirim dušu. I ako pričam ovako kako pričam, nikako. Ali to je to što mi obitavamo u liturgiji, liturgija posle obitava u nama, i ja uspem uz pomoć ove sprave da to prenesem vama. Da uz pomoć te sprave dođem do vas, da umirim dušu vašu i sve to. Ali poenta nije da vi slušate mene, nego poenta da vi postanete ti kondenzatori takve energije i da postanete te radio stanice. Što više vas ima, to ćete više sklanjati onu negativnu energiju. A da ne pričamo ako nas ne bude 10 pravednika u svakom gradu, da ćemo biti osuđeni na propast. Zato je bitno kako odgajamo decu i zato je bitno da vi tamo gde ste budete to propovednici vaše vere.